Joj, tata, igra! Gledaj ga. Mama, ja sam izvadila trpice da mi kuvaš devet. Plava bomba, ovo. Treba da bude zelena, a ne plava. Ovo sam ih raspršio, baja. Ne ostavio ni jedan. Tata, idi, uzi ta srca, uzi. Uzimat ćeš 100 srca kad umreš. Manja ti trošu srca. Vidiš tata? Uzi onaj pištolj kao što si uzeo. Tata!